Poštovani naši slušalci i naši gledaoci, dobar dan. Nalazimo se i dalje u Parizu, šaljemo vam veliki pozdrav, a trenutno smo na trgu Vendôme, to je jedno od 5 najvećih trgova u Parizu, a za ovaj trg je Paul Claudel kazao da ovde Francuska dočekuje, da tu Francuska radi i da upravo na ovom trgu liči na samu sebe, tako što potvrđuje svoje jedinstvo i svoju veličanstvenost i svoju večnost tokom duge istorije. Inače, ovaj trg je nastao negde u 17. veku u proslavu cara Luja XIV. I nazvan je Vendôme zato što se ovde nalazila palata cara Vendôme, pa je to odatle i ime za ovaj trg. Inače, u emisiji o ukusima se ne raspravlja, ćemo vam pokazati dakle zapravo taj ukus Pariza o kom nikako ne smemo raspravljati. Ovo što vidite sada je kolumna koja je visoka 44 metara, a ovo gore je statua Napoleona i ova kolumna je naknadno dodata na trg, dakle nije bila tada kada je trg odrađen. Fred je najpoznatija francuska kuća zlatara, nastala negde početkom 20. veka, Argentinac koji je došao u Francusku, to jest u Evropu, osnovao je ovu, da kažemo, firmu koja je nastala pre Drugog svetskog rata, međutim, njen uspon se vidi posle Drugog svetskog rata. To je bio jedan veliki procvat njen, najpoznatiji glumci iz Hollywooda su nosili zapravo komade iz ove radnje, kao i princeza od Monaka. I naravno kuća Rolexa se nalazi na ovom trgu. Ovo je zgrada Ministarstva pravde, pod brojem 13 se nalazi. Ovaj trg je zaista simbol Pariza, čak i simbol cele Francuske. Dakle, tako izgleda to ministarstvo. Zaista je veliki, jako veliki trg i jako je elegantan. Vidite tu njegovu ogromnost, zaista je prostran. I naravno Ritz, to je hotel iz 1898. godine, u ovom hotelu je živeo i Hemingway i Coco Chanel je čak ovde živela 37 godina, jedna prava mademoiselle. Takođe, mnogo filmova je ovde snimljeno, nedavno je renoviran ovaj hotel. Hotel je izuzetno skup, ali svakako za jednu kafu će se uvek naći novac da vidimo prosto kako on izgleda. I evo ovaj hotel unutra upravo ovako izgleda, to je ta sva njegova elegantnost u njemu. Mi smo svratili na kaficu čisto da vidimo zapravo kako izgleda taj Ritz u kome je Coco Chanel toliko dugo živela, u kome je Hemingway živeo i gde se snimalo toliko filmova. Dakle, Graf, to je jedna zlatna kuća, potom Lorenz Bomer. Dakle, to su jako zlatne kuće. Mnogo najpoznatijih francuskih kuća zapravo je ovde. Cartier, zaista divni izlazi upravo zbog novogodišnjih praznika koji nas očekuju. Dakle, to je takođe jedna od vrlo poznatih francuskih kuća i Louis Vuitton, naravno, gde je Coco Chanel, gde je, tu je i Louis Vuitton. Upravo vidite svu veličanstvenost i svu elegantnost ovog trga. Inače, na ovom trgu se nalaze zapravo te radnje koje su jako skupe, ali kod njih je prepoznat ručni rad i samim tim to sve ima cenu. Dakle, ako ništa drugo. I Van Cleef, to je poznata juvelirska kuća koja ima zaista jako lepe i elegantne komade. To možete vidjeti i sada na izlogu koji je kvalitetno spremljen
za novogodišnju euforiju kupovine. Sve najpoznatije francuske kuće su ovde. Dakle, to je Van Cleef. Opet se pogledom vraćamo na sam trg, tu postoji jedna fontana, međutim ona sada ne radi i evo ga Chanel. Dakle, gde je Chanel, to je Louis Vuitton i obrnuto. Coco Chanel je 37 godina živela u Parizu, upravo u ovom hotelu koji se nalazi na ovom trgu, radila, tu je bila njena kuća i dakle, ovo je jedna švajcarska kuća koja postoje, dakle, s francuskom, i Hublot, švajcarski satovi, najpoznatiji švajcarski satovi, zaista izuzetnog kvaliteta, ali samim tim izuzetne lepote. Patek Philippe, takođe švajcarski satovi, jedna od najpoznatijih švajcarskih, da kažemo, maraka. Mikimoto, biseri, elegancija na visokom nivou, šta god da obučete, uz bisere bit ćete divni. Dior je kralj, Chanel je kraljica. I Briket, koji je zaista vesnik trga. Puškin je čak u svom delu Evgenije Onjegin pominjao ovu radnju. Briket je najstarija radnja na ovom trgu, nekako je nastajala i razvijala se sa samim trgom. Još jednom ćemo, dakle, baciti pogled na tu širinu koju nudi trg i polako ćemo krenuti jednom ulicom, ulica Cantillon, i polako ćemo ići, razgledat ćemo izloge. Nama je cilj, dakle, da se ovom ulicom stignemo do ulice Rivoli. I vidimo park Tuileries, park u koji nećemo ući, ali park koji ćete vidjeti sa strane, nekom drugom prilikom ćemo ući. Naravno, kada on bude bio lepši u nekom letnjem mesecu. Ono što vidite žuto je Louvre, međutim mi nećemo ići ka tamo i odjednom smo se našli na trgu Concorde. Tu smo se i uputili. Ovaj trg je nastao negde početkom 18. veka. To je drugi trg po veličini u Francuskoj, a prvi u Parizu. Inače, ovo što vidite je jedan obelisk, to je 1833. godine podario egipatski paša Francuskoj, a ovo je panorama iz 1992. godine. Prvo je stiglo u London, potom u Pariz i predstavlja jedan detalj, da kažemo, modernog sveta. Ovde postoji fontana koja ne radi, vidjet ćemo je neki drugi put. U pozadini, dakle, vidimo Eiffelov toranj. Još jedan pogled na panoramu. Vidite tu izuzetnu lepotu. Dakle, tako izgleda taj poklon iz Egipta. I mi ćemo se sad uputiti. Dakle, ovo je jedan zeleni deo Champs-Élysées, to je prvi deo ove Jelisejskog polja, dakle te ulice. Ovako to izgleda, to je jedan park, ide nekako do sredine i dakle nama je cilj ulica Montaigne, to ćemo u sledećoj emisiji, a ovo je jedan mala palata. Ono što pravo vidite jeste zapravo Trijumfalna kapija koja se nalazi na kraju Jelisejskih polja, a Jelisejska polja, dakle, se završavaju, evo kako je ukrašen Pariz za Novu godinu, dakle, Jelisejska polja započinju na trgom Concorde, završavaju se Trijumfalnom kapijom, a trg Concorde se nalazi između Tuileries parka i
dakle i jednog drugog parka koji je takođe lep, ali vidjet ćemo ga neki drugi put. Dakle, hvala vam što ste, dragi gledalci, bili uz nas. Sa pogledom na Trijumfalnu kapiju ćemo završiti ovu emisiju. Ja vam se zahvaljujem još jednom i nadam se da ćete biti uz nas i u narednim videima. Želim vam prijetan dan.